Da vam kažem, još moj profesor iz poznavanja robe je rekao, još ja dok sam bio učenik, vi ste budućnost. A zašto? Zato što mora da se jede. Šta je bitno za ovu decu? Znači, upravo to, da shvate koliko je voće i povrće zdravo, a svi znamo kako se današnja deca hrane, znači da shvate da je to itekako bitno za njihov rast i razvoj, da znaju koliko to ima minerala i vitamina, ali i roditelji treba da ih edukuju. Znači, roditelji treba da rade na tome. Znači, kad dođe vreme za užinu, da ponesu uvek da imaju u torbi jabuku, bananu, mandarinu, znači bilo koje voće. Da znači, od malih nogu shvate koliko je to dobro za njih i da imaju prosto naviku da jedu voće i povrće. Mi ćemo ovom radionicom upravo to i da pokažemo, odnosno da prezentujemo na njima zanimljiv način, ovo kroz razne oblike, figure, u vidu ribica, palmica, drveća i tako dalje, kako bi, znači, to bilo njima što interesantnije i prosto da ih primami, da uzmu taj zalog i da stave u usta, jer koliko je hrana važna za zdravlje, toliko i taj vizualni efekt vrlo bitan, pogotovo za decu vole kad je nešto lepo da probaju. Evo, sad ćemo zajedno da krenemo, mislim da oni generalno sami ne mogu, ali uz našu pomoć mogu i tekako. Evo, iskreno vam kažem, moj sin kod kuće kad ja nešto radim, on: mama, jel mogu ja da držim tigan dok ti to spremaš ili dok kuvaš? Eto, za mene je to za početak vrlo dovoljno da, eto, da prvo krene od same šerpe, da ima dodir sa posuđem, pa onda ćemo, kasnije će oni sa hranom da dođu u dodir, a za početak neka pipaju posuđe.